Mioni je prekipelo nakon što je čula da je Stanislav iznosio detalje iz njihovog odnosa, pa je odlučila da mu se javno obrati. Voditeljka Ivana Šapić najavila je učesnicima Elite naredni video snimak na kom su imali priliku da vide razgovor Maje Marinković i Anite Stanulović u čestitki Stanislavove ćerke Vanese i kako se Marinkovićeva raspituje da li mogu da imaju odnose, a da se to ne primeti. Ja sam rekao da sam preterao i da neću imati uopšte odnose. Nije, ja bih rekao onda da ću imati, ali ne onako. Ali se džabe raspituje, rekao je Stanislav. Mi smo se dogovarali da imamo krišom odnos. Meni 2 meseca nisu problem, bila sam 9 meseci sama. Nije sam sve u odnosu problem, već sama čestitka kada je bio i njegov uskrs, rečeno mu je da ne ulazi u ljubavne odnose, što tada nije slušao. Trulo je da sve ide preko mojih leđa, ne mislim da sam kriva. Ja ću ispoštovati njega zbog ćerkice, ali je zamereno njemu. Koga ja da poštujem? Ko mene poštuje? Poštuje me on i ja njega. Večito ide preko moje grbače, rekla je Maja. Ti se rekla na garnituri, nisam ja krivo što neke legnu kao krave, a poradili ste vaš i njihov odnos, rekla je Ivana. Moguće da smo zajedno komentarisali, smejala se Maja. Da li je ovo odgovor tvoj i Stanislavov da se raspituješ ili si ti sama? Pitala je Ivana. Sama, rekla je Marinkovićeva. Nismo se dogovarali, pričali smo o nekim situacijama, ali neću imati 1000000%, rekao je Stanislav. Ja sam sada rekao Aniti da mi je jasno da je ovo ženski razgovor gde se traže savjeti. Oni u tom zanosu nisu ni primetili da su prešli te granice, međutim, ovde se neke stvari drugačije. A suština priče je kakve odnose je on imao sa bivšim devojkom. To su stvari koje su po meni ružne, rekao je Mića. Kažem da povede računa, on nema pravo, jer sam i ja bila u toj vezi, mogu svašta da pričam. Nek se ugrize za jezik, rekla mi ona. Kodeks je i to da se neke stvari ne pričaju, ne priča se. Ja mi oni nijednog sekunda nisam rekao i da priča o odnosima sa bivšim devojkama, rekao je ša, ružno je, ima devojku, on priča kakva sam ja, mogu i ja da pričam, mogu svašta da pričam, ali ne kapiramo, dakle potreba da se o tome priča. Neka radi šta hoće, a ne da komentariše kakva sam ja. Onda sam ja drukara, šta je on? Kaže on, ja sam gospodin. Koji gospodin, rekla mi ona.